your deck. We're sailing the pirate swamp. Move your wings. Fill this ship to the top. Bring only the best skins. This is going to be a legendary shipment. We need skins only. Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swamp, the best CS2 skin exchange. Use the promo code on screen to get some free treasure. Ja sam spreman, ne znam za vas. Idemo da otvorimo 10 novih caseova koje su stigle jutros. Također, ljudi moji, spremili smo i 10 ključeva. I ajmo da vidimo danas, konačno dobijemo neki dobar skin. Kao i u svakoj epizodi, imamo dobitnika, svaka čast brate, javi se na Discordu da ti uručim neke prelepe skinove. A mi ljudi moji, idemo danas da otvorimo 10 caseova i da vidimo konačno nešto zlatno. Znači, otvorili smo preko 100 caseova u posljednjih 10 dana i ništa se lepo nije desilo. Ajde da smo dobili neku crvenu stvar. Ali čoveče, najdalje što je se desilo je pink skin. Evo ljudi moji, danas smo krenuli jako, jako loše. Već smo dobili jednu plavu stvar. Pogledajte, što ovdje možemo dobiti? Imamo tu dosta nekih lepih skinova. Valjao bi ovaj kalaš. Ali ovdje, ljudi moji, danas u ovoj epizodi jurimo crvenu stvar. Evo je, pink je već prošla. O, ljudi moji, šta je ovo? Gledaj kakvi je ovaj tigrasti, a? Sunce li ti poljubim. Case broj 3. Idemo, ljudi moji, dalje. Idemo dalje. Prva, dva. Bolje da nismo ni otvarali. Ajmo, ljudi moji, idemo na treći. Zašto pink prolazi uvek ovako? Zašto pink ovako uvek prolazi? Nije loš ovaj skin. Ovo je nikad do sad. Nisam video, baš je čudan. Case broj 4. Vidjeli smo dva puta pink da je prošlo, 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 prošlo. Evo ga, još jednom, još jednom. Dva puta i tri puta prolazi, čoveče, jel moguće? Alo, tri pinka su prošla i na kraju duplikat, bajo moj. Ja stvarno nemam sreće, ljudi moji, u otvaranju caseova. Da li je ovo više moguće? Da li je ovo više moguće, braći i sestre? Plakaću više, koliko sam kupio ključeva, koliko sam kupio caseova. I na kraju šta? Ostalo još 5 komada. Ljudi moji, jel moguće da i danas nećemo dobiti neki dobar skin? Ali nema veze, nećemo stati. Otvarat ćemo i sutra. Ovaj skin dosta lepo izgleda. Verovatno nema neku prejaku cenu. Ali dosta je lepo, brate. Gledaj ovo. Samo još 4 skina su ostala. Da li je ovo moguće? Ajde, daj nešto lepo, molim te, brate. Ljudi moji, da li je moguće? Po prvi put danas dobijamo ljubičanstvenu stvar. Lepo izgleda, ali cena verovatno nije velika. Tako da, ljudi moji, idemo na 3 posljednja kejsa. I ajmo da vidimo da li konačno možemo dobiti nešto dobro posle 10 dana otvaranja kejsova. Možemo dobiti duplikat. Posljednja 2 kejsa za danas. Ljudi moji, da li ste spremni da vidite ludnicu od skina? Ja jesam. Ajmo. Ajmo. Joj, bato moj, opet ćorak, a? I posljednji kej za danas. Pa čovek, šta je ovo? Hoćeš li dati ti nešto dobro? Ajde, molim. Opet duplikat, bato moj, lep skin, ali ljudi moji, ovo preko 50 centi ne može da pređe. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videoklipa, katastrofa, kupio sam dosta ovih kapsula, Kopenhagen i Rio, to ćemo otvarati u narednim videoklipovima. Ljudi, još jednom veliki pozdrav, aj čao!